Dobro veče, dobrodošli. Kada sam naše večerašnje goste srela prvi put pre 10 godina, bili su polaznici prve generacije koja je tada obećavala i krenula u nešto nepoznato. Niko tada nije mogao da pretpostavi da će mladi ambasadori, bar ne što se nas tiče koji smo radili u medijima, da pretpostavi da će toliko dobro da se organizuje u deceniji koja je pred njima. Još jedna generacija, 10 mladih ambasadora, 32 njih srednjoškolaca i studenata, ove godine pre nekoliko dana postalo i, kako bismo to rekli, članovi udruženja koje na izuzetan način promoviše i kulturu, i ekonomiju, i sve ono što može da interesuje ove mlade generacije da ih pripremi za život koji dolazi. Ja imam priliku da se često sretnem i sa mladim ljudima koji dođu ovde kod nas da traže posao, pa kažu mi smo bili kod vas kada smo bili u mladim ambasadorima. Kako su uspjeli da izgure ovih 10 godina i kakvi su planovi za narednih minimum 10 godina? Večeras sa našim i vašim gostima nešto više o tome Snežana Andrić, predsjednica mladih ambasadora u Nišu. Dobro veče, dobro nam došla. Dobro veče i hvala na posao. Mogu da pređem na ti, zato što zaista sjajno sarađujemo svih ovih godina. Izuzetni ste nam saradnici. Večeras sa nama i Aleksandar Stamenković, projektni menadžer mladih ambasadora. Dobro veče i tebi, dobro nam došla. Hvala na pozivu. Pre 10 godina, kad smo razgovarali, malo čas ste mi rekli, sećate se našeg tog razgovora. Pričalo se o aerodromu, o tome kako Niš možda može da postane veće i bolje mesto i sada, posle 10 godina, možemo da podvučemo crtu. Jeste, evo nas ponovo kod vas. Jeste, kao što si rekli na početku, da i nas dvoje smo iz te prve generacije, zapravo i nama prvo javno iskustvo na televiziji jeste bilo upravo ovdje u emisiji, tako da zaista nekako je lepo da zaokružimo priču i da možemo da se nekako podsjetimo šta je sve prošlo u prethodnih 10 generacija mladih ambasadora, ali jeste da u toj emisiji smo baš pričali o tome kako naša želja jeste da dovodimo strane predavača, da dovodimo iskuse iz različitih zemalja. U Nišu tada je krenuo da se polako ono pokreće priča oko niškog aerodroma sa tom našom nekom idejom da prosto ti stranci dolaze u Niš ovdje rade sa mladim ljudima i evo mi sada već svake godine na našoj kreni konferenciji okupljamo inostrane predavače koji dolaze ovdje u Niš. Tako da eto, jeste nekako možda bilo simpatično predviđenje u tom trenutku, ali zaista jeste lepo kada se sada podsjetimo kao u šali, ali zapravo zaista i istina. I pazite, do kraja emisije šta ćete da predvidite za narednih 10 godina. Dajte neki dobar plan da bude kao prošloga puta. Kako se tebi čini, u tom trenutku zaista nismo mogli da pretpostavimo ni mi kao novinari. Ne znam vi kakav ste plan imali da će zaista u tih 10 godina da se uspešno realizuje projekat mladih ambasadora. Pa, generalno, mi smo tada bili i deca. 10 godina iza nas. Tačno, ja imamo nekih 20 godina, Snežana isto toliko. Imali smo neke očekivanja kao mladi ljudi od organizacije da nam pruži neka znanja i iskustva na početku naše karijere. Danas već imamo ozbiljno profesionalno iskustvo koje su nam mladi ambasadori omogućili. I ne samo mi, nego svi oni koji su prošli kroz taj program. I to je nešto što je važno ne samo za grad Niš, nego za sve te mlade ljude koji su širom sveta na različitim pozicijama, a neka početna iskustva su sticali upravo mladim ambasadorima. Kao što kažete, kad dođu na zoni za posao, kažu mi smo iz mladih ambasadora. Tako kažu svuda po svetu. I to je možda neka najveća preporuka svega onoga što mi radimo za mlade ljude ovde u Nišu. Jel imate brojku otprilike koliko je mladih ambasadora u ovih 10 godina prošlo kroz mlade ambasadore? Pa to je negde otprilike brojka oko 1000 mladih ljudi. Sjećate se, mi smo par godina birali mlade ambasadori u Kruševcu i Novom Pazaru. Tako da kada pričamo o tih 1000 mladih ljudi, računamo i za sva tri grada, ali zaista jeste ogroman broj mladih ljudi. Na početku isto sjećate se, birali smo po 200 mladih ambasadora. Jedne godine ih je bilo 300. Tada smo još uvijek radili osnovne škole i srednji fakulteti. I nekako smo se i mi trudili da iz svake generacije nešto naučimo mi novo, da vidimo prosto šta je dobro, šta nije dobro, šta treba menjati, unaprediti. Tako da smo i mi menjali taj program, smanjili smo broj ambasadora, jer zaista operativno jeste mnogo lakše raditi sa manjom grupom ljudi. Tako da, kao što si rekla, malo pre 32 mladih ambasadora i ove generacije, ali se nekako trudimo da i njih zadržimo u udruženju kroz našu alumni mrežu, da prosto nakon završetka mandata damo im priliku da još jedne godine budu mladi ambasadori, a da onda nakon toga zaista i ostanu u udruženju u onoj meri koju oni žele da budu aktivni. A zašto Kruševac i Novi Pazar, dakle, je li to jedini razlog niste nastavili dalje? Zato što je velika mreža, je li tako? Pa je teško bilo upravljati?
i velika mreža i ono što je vrlo teško, zaista mora se biti na terenu. Mi smo imali partnerske organizacije u Kruševcu, u Novom Pazaru s kojima smo radili, ali mi zbog svih obaveza ovdje nismo mogli dovoljno često da idemo tamo i onda nekako je zaista bilo teško održati. To mislim, 3 godine smo to uspjeli, onda smo se nakon toga trudili da kroz neke projekte, da se možda ne vezujemo da biramo nove generacije, ali da možemo kroz projekte da uključimo mlade ljudi iz ova dva grada i zaista to se trudimo i dalje, ali jeste izazovno kada niste prisutni u tom gradu stalno. A u ovom trenutku šta sve mogu mladi ambasadori? Jako je komplikovano pitanje. Generalno, mladi ambasadori danas su od jedne male organizacije postali jedna organizacija koja deluje na međunarodnom nivou. Tako da baš ovoj generaciji pružamo mogućnost ne samo da radi projekte koje su u Srbiji, nego da se druži sa vršnjacima i van granica naše zemlje, da koristi aerodrom, kao što smo malo prepomenuli, da putuje svuda po svetu. Tako ćemo u narednom periodu realizovati različite programe, pre svega za mlade, koji će mladima pružiti priliku da se druže sa vršnjacima u oblasti razvoja socijalnog preduzetništva na Zapadnom Balkanu i da kroz različite edukativne programe u Hrvatskoj, u Italiji, na Kipru razgovaraju sa svojim vršnjacima i realizuju te programe kroz zajedničke inicijative. Također, u decembru ćemo organizovati veliku konferenciju za mlade lidere u Beogradu, gde ćemo okupiti ljudi iz cele Srbije da zajedno razvijaju sve te male ideje koje mogu da daju veliki doprinos razvoju malih lokalnih sredina, odnosno zajednice i rešavanju problema gde ti mladi ljudi zaista i žive. Vratit ću vas ja kasnije na čitavu tu priču, šta sve mogu da nauče, kakvi su rezultati postignuti do sada, ali rekoh, bili smo tu na promociji 10. generacije mladih ambasadora. Hajde da pogledamo prilog zajedno, pa da vidimo šta oni očekuju od svog članstva u Mladim ambasadorima. 32 mladih ambasadora Niša počinje svoj jednogodišnji mandat. To su mladi ljudi, srednjoškolci i studenti koji su prošli konkurs. Promovisaće obrazovanje, kulturu i pozitivne vrednosti među svojim vršnjacima. Za mene ovo predstavlja jedno veliko iskustvo i mogućnost razvoja karijere. Pruža nam razne radionice, usavršavanja, kako davanje ideja, tako i realizacija naših ideja i naravno podršku predsjednici celog tima, Sneže, Aleksandra i Branka. Moje najveće i najvažnije iskustvo jeste upravo kreni konferencija koja će i ove godine biti održana. Bila sam u marketinškom timu. Smatram da je bitno da osim formalnog obrazovanja koje nam je dostupno u školama, možemo da radimo i na nekim veštinama u okviru ovog neformalnog obrazovanja, tako da to je bio razlog zašto sam se prijavila drugi put. Mene lično najviše zanima kultura. Ja sam zapravo student prava, ali sam u svakom smislu zainteresovana za kulturu. Dugo sam volonter u kulturnom centru. Smatram da je za grad i za mlade veoma bitan razvoj kulture. U toku posljednjih 10 godina se puno toga menjalo u našem radu. Sećate se, sigurno krenuli smo kao ambasador kulture. Tada smo radili i sa osnovnim školama i birali smo po 200 do 300 mladih ambasadora tokom jedne generacije i nekako smo shvatili da ipak je bolje raditi sa manjim grupom ljudi, da možemo više da im se posvetimo i da ih na kraju bolje i upoznamo. Fokus našeg rada jesu i kultura i kreativne industrije, preduzetništvo, naročito to preduzetništvo sa društvenim impaktom. Ono što jeste na kraju ostalo kao osnova našeg rada jeste da radimo sa mladim ljudima koji žele da menjaju svoju zajednicu. Tu su i novi počasni ambasadori koji prate i pomažu rad mladih ambasadora. Ukazivanje na neke švedske prakse, na iskustva. Često smo dovodili, odnosno finansirali dolazak švedskih eksperata, Šveđana koji su možda nekad i bili poreklom odavde, ali koji su imali nešto značajno da kažu, mogli su nešto da ispričaju o svom iskustvu, o svom radu i mislim da je to moglo da posluži kao dobar primer i smer tim mladim ljudima u kom pravcu bi oni mogli sami da se razviju. Mladi ambasadori su omladinska organizacija koja je nastala 2014. godine kako bi jačala kapacitet mladih kroz akcije usmerene na multisektorsku saradnju i razvoj svakog pojedinca. Tako je to izgledalo na primu 10. generacije mladih ambasadora.
Jel su imali tremu kad su davali izjave? Jesu, da. Jesu, veoma da. To ono što smo i pomenuli malo pre, zapravo oni nemaju dovoljno iskustva ili možda su tu njima prvi javni nastupi, ali zaista nam je drago da nakon toga oni nekako osjećaju da kao sada to je prilika, možda tome žele više da se razvije. Mislim, dovoljno je malo im dati prostora da oni osjete šta su neke njihove inspiracije i aspiracije, tako da baš se radujemo da nekako ih što više uključujemo, ali i da nekako i prebrode tu početnu tremu. Kako se postaje mladi ambasador? Pa dovoljno je da imate volju i želju da učinite nešto dobro u svom gradu i da želite nešto novo da naučite. Mi svake godine raspisujemo konkurs i zaista je veliko interesovanje. Ranije je to bilo malo lakše kad smo veći broj ljudi birali. Sada smo sveli to na jednu grupu od 30 mladih ljudi koji su zaista aktivni i zaista pokazuju želju. I ono što je nama možda najznačajnije jeste to što mladi ljudi stalno u prijavama pišu: moja drugarica je bila tu, moj drug je bio pa je preporučio. To znači da nešto i mi dobro radimo i da takav program zaista potreban gradu kada ljudi mladi između sebe preporučuju učešće u našem programu. Meni je bilo interesantno kada ste počeli da radite čitavu ovu priču, pa su onda klinci preporučivali pozorišne predstave, bioskopske projekcije, različite dešavanja, simfonijski, čini mi se da... Znači, kompletan taj kulturni repertoar su prezentovali svojim vršnjacima u okviru škole, u okviru nekog časa. I ako se ne varam, tada jeste bio, neću da kažem problem, ali nije odmah bilo razumevanja kako pustiti nekog druga 10 minuta da objasni na času zašto treba da se vratimo u pozorište, zašto treba da se vratimo u bioskop. Koje su prepreke bile tada, a sa čim se srećete sad? Jeste, to je bio taj svojevrsni program 5 minuta kulture na početku časa, da i nije bilo, da kažemo, razumevanje možda sa neke strane, s druge strane je također isto, mislim, apropo sad i ove priče tog javnog nastupa, treba biti dovoljno hrabar izaći, jer to nije samo ispred svog odeljenja gde te poznaju, nego proći kroz celu svoju školu i se ima ispričati, tako da i to je njima bilo svojevrsno, da kažemo, onako malo zahtevan izazov, ali jeste, to je bilo vrlo zanimljiv i važan program u tom trenutku, jer tada smo mi krenuli kao ambasadori kulture. Tako da je nekako fokus i rada bio upravo na kulturi i kako to da se mladi vrate u ustanove kulture, a kako da se ustanove kulture otvore za mlade ljude. Nekako smo mi onda posle toga širili malo to polje delovanja, pa smo krenuli da se bavimo, sećate se, i ambasadori preduzetništva, ambasadori sporta. Ali onda smo na kraju, nekako se nama činilo da prosto mladi ne žele da se tako podele sad ako smo ambasadori sporta, bavimo se samo sportom ili se bavimo samo kulturom, nego nekako su njima određene vrednosti društva važne podjednako i onda smo mi sada to sve nekako spojili u mlade ambasadore i dosta se menio naš i rad i program i nekako delovanje u kojim poljima i sada negde fokus jeste pored kulture su kreativne industrije i socijalno preduzetništvo, to preduzetništvo sa društvenim impaktom da prosto biznisi mogu da donesu nešto dobro i zajednici, zaista se trudimo da u tim oblastima nekako najviše i deluje. Da, ja ću spomenuti malo čas socijalno preduzetništvo. Šta to znači? Šta ih učite? Šta rade oni? Pa generalno kad kažemo socijalno preduzetništvo, to su svi oni biznisi koji na neki način donose dobro zajednici. Da li tako što zapošljavaju osobe sa posebnim potrebama koje su teže zapošljivi, da li tako što svoj prihod, profit, odnosno doniraju zajednici u kojoj rade ili koriste neke reciklažne materijale, na primjer, i time smanju uticaj i zagađenje na životnu sredinu. Naša ideja jeste da mi sa mladima radimo da razvijaju svest o tome da trebaju da svoje kasniju profesionalnu karijeru, odnosno poslovanja firme u kojima rade, da li svoje sobstvene preduzetničke inicijative razvijaju u smeru da imaju svest da doprinose zajednici u kojoj žive. I to je neki naš glavni fokus. Sa partnerima iz cijele Evrope se trudimo da razvijemo mehanizme i da razvijemo uslove da mladi mogu da dobiju podršku za razvoj svojih ideja koje imaju i podršku, odnosno daju dobrobit zajednici u kojoj se razvijaju. Jel dobijaju podršku? Pa generalno da, sve više i više dobrih stvari koji se u tom pravcu dešavaju. Najbolji primjer jeste što je Srbija usvojila zakon za podršku razvoju socijalnog preduzetništva, tako da mladi ljudi sad imaju neki zakonski okvir u kome mogu da deluju na ispravan način sa onim što žele, odnosno da doprinose zajednici kroz svoje poslovanje. Dobro, a zajednica kako reaguje sa druge strane? Pa generalno to je za nas još nepoznat pojam i trebamo puno da radimo na podizanju svesti o tome, ali s druge strane možemo da kažemo da postoje puno stvari koje su dobre. Pre svega kad krenem od sebe, ja više volim da kupim neki lokalni proizvod nego da kupim nešto što je iz inostranstva. To je taj doprinos zajednici koji mi kao potrošači dajemo, jer prepoznajemo lokalne proizvođače koji tu
na neki mali način prave uticaj u zajednici. Verujem da to puno ljudi tako i da to društveno preduzetništvo ima budućnost i da će se tek razvijati, da su mladi ambasadori jesu tu od početka i verujem da će se naše aktivnosti u tom pogledu i dalje širiti. Koliko dece danas razumeju to socijalno preduzetništvo? Kad vam dođu, postanu, ova deca sad imaju koliko 20 godina, kao i vi kada ste počeli da... Kada ste postali mladi ambasadori, koliko oni razumeju socijalno preduzetništvo? Ja mislim da tako kada im kažemo na prvu, verovatno ne. Jer to i mi kada smo čuli prvi put taj termin, nam je bilo čudno. Jer kao uvek vas to nešto socijalno asocira na... Većina ljudi koji nas gleda večeras ima takav stav šta je to socijalno preduzetništvo. Jeste. Ali upravo ono sad što i ja ću objasniti, zapravo onda kada im objasnite šta to znači i da postoji puno preduzetnika i u našem gradu koji su zapravo to socijalni preduzetnici, ali da oni uopšte se tako ne brendiraju, prosto ne pričaju o tome, ali to jeste svako onaj ko na bilo koji način, da li to kroz neke ekološke aktivnosti, da li prosto kroz to u neki uticaj generalni na zajednicu doprinosi i čini zajednicu boljom, zapravo jeste socijalni preduzetnik, ali ono što je važno da onda mi kroz neke projekte kojih uključujemo, na primjer pre možda nepunih mjesec dana je troje mladih ambasadora bilo na nekom treningu u Podgoricu, upravo u okviru jednog Erasmus projekta koji radimo sa partnerima sa celog Balkana, ali iz Italije i Belgije i oni su prošli kroz sedmodnevni program i upravo su se upoznali sa tim dobrim primjerima i kako se to socijalno preduzetništvo razvije u cijeloj Evropi. I oni čim su se vratili, oni su nas prvo pitali, a sad šta možemo mi da uradimo nešto, da mi organizujemo, pa ćemo mi sada u narednom periodu organizovati tu školu socijalnog preduzetništva u Nišu, gdje će nam zapravo oni sa njihovim znanjima i iskustvima koji su dobili na tom treningu pomoći da organizujemo ovdje u Nišu, da prosto nekako nove mlade ljude edukujemo. Tako da je dovoljno samo približiti bilo koji pojam, mladi zaista jesu zainteresovani, jesu voljni da na bilo koji način doprinesu zajednici. Tako da kažem, samo je bitno uključiti i dati im prostor i dati im nekako krila posle. Samo uživamo i pratimo šta radi. A koliko se razlikuje to socijalno preduzetništvo u zemljama u okruženju i kod nas? U zemljama u okruženju i kod nas ne puno. Kad već spomenu u Podgoricu. Da, u okruženju ne puno, ali ono što mi smo bili nedavno, u septembru smo bili u jednoj studijskoj poseti u Italiji, baš da se upoznamo sa njihovim ekosistemom, kako se tamo razvije socijalno preduzetništvo i to je zaista neverovatna razlika. Zaista je koliko je zapravo, na kojoj meri je razvijeno i koliko to i država i društvo prepoznaje. Šta rade Italijani? Šta je kod njih socijalno preduzetništvo? Daj nam neki primjer. Isto je što i kod nas upravo, isto, ali imaju mnogo veću podršku. Imaju podršku države, naprimjer kod nas često mora da se aplicira za puno programa, da se za neki projekti pišu, oni nemaju potrebe za tim, zato što država prepoznaje vrednost socijalnih preduzetnika, prepoznaje udruženja, kao što je naše udruženje koje se bave podrškom socijalnom preduzetništvu i dobiju podršku. Tako da to je mnogo, mnogo važno, imati prosto potporu da možete da realizujete aktivnost. A čime jedan mlad čovjek danas može da se bavi u okviru socijalnog preduzetništva? Sad nas gleda i kaže, šta bi ja mogu da radim u okviru socijalnog preduzetništva? Vi mu kažete generalno, socijalno preduzetništvo nema ograničenja. Sve oblasti... Ajmo neki primjer nečega, nečega čime može da se bavi. Može, na primjer, bilo koju aktivnost, znači da pokrene, hoće da otvori, sad pričamo frizerski salon, nebitno potpuno, otvori frizerski salon, a onda zapravo da neki deo svog profita uloži u neke edukacije za mlade ljude. Eto, to je ono što njima najbliže. Znači, ja imam svoj biznis, zarađujem od njega, ali hoću da deo vratim zajednici. A vratit ću ga tako što hoću da novi mladi ljudi se edukuju, pa može da se edukuju kako da budu frizeri. Potpuno je nebitno. Ali prosto imati taj osjećaj da vraćate zajednici. Znači, to je suština socijalnog preduzetništva. Da ja novac koji zaradim od svog privatnog biznisa vratim delom kroz edukaciju. Može još kroz nešto? Može ili, očuvanje životne sredine? Apsolutno, možete da onda vi u svojoj firmi, u svom preduzeću zapravo imate sve te ekološke standarde, da ne koristite, da papire reciklirate ili šta god, mislim što koju god imate aktivnost kojom zaista doprinesete da svi imamo zdravi vazduh, da imamo zdraviju životnu sredinu, toliko doprinesete da se neki novi mladi ljudi ili neki ljudi koji imaju posebne potrebe, da se oni dodatno edukuju, da im se nešto osmisli, uradi u zajednici, apsolutno jeste socijalni preduzetnik. Jel to zavisi od kulturološkog stanja jedne nacije, od svesti jedne nacije? Da, apsolutno. Apsolutno. I treba mnogo raditi na tom. Sad kad vas slušam, nekako se podrazumeva da štedimo, ne znam,
na papiru, štampamo sa dve strane ako nam nije neophodno, ako to nije papir koji ide kasnije kao zvaničan dokument, da se štedi, ne znam, na bilo kom nivou u okviru biznisa, jer ja štedim prvo zbog sebe, pa se to odražava na zajednicu. Pa upravo tako. Jel to nije po defaultu, kako bi rekla mlađa generacija? Pa nije, u suštini to je odraz jedne kulture. Svi mi trebamo da menjamo svoje navike gledajući životnu sredinu u kojoj živimo, dišemo vazduh koji nije možda dobar zato što stalno vozimo automobil i idemo na posao. Ne moramo nužno da idemo sami automobilom, možemo da povezimo komšiju do njegovog posla i time smanjimo dva automobila u gradu. To je nešto što mi kao ljudi sami doprinosimo negativno životnoj sredini i sva ta ideja oko tog socijalnog preduzeća, da kad kažemo uticaj na zajednicu, jeste da mi upravo doprinesemo tome da manje utičemo na životnu sredinu, da živimo zdravije. Ne moramo da koristimo možda jeftiniji papir koji je loš zato što smo zbog njega morali da sečemo neku šumu, već možemo da kupimo možda malo skuplji koji je recikliran, ali time utičemo na celu zajednicu jako dobro. I to je naš pozitivan uticaj na tu zajednicu. Ne moramo trošiti sjelice koje troše skupu struju, nego možemo da koristimo LED u poslovanju. To i nama smanjuje račun za struju, ali i s druge strane doprinosi zajednici u kojoj živimo. Dakle, dobro smo napravili paralelu, kulturološki je potrebno malo povećati svest šire zajednice. U Briselu poslanici parlamenta idu onim biciklama na posao. Kod nas je automobil i dalje statusni simbol sa laktom kroz prozor. Ali dobro, ajmo samo kratko na reklame. Vraćamo se u studio i nastavljamo razgovor sa mladim ambasadorima. Nešto više večeras o mladim ambasadorima u Nišu, 10. generacija promovisana pre nekoliko dana. Večeras razgovaramo sa Snežanom Andrić i Aleksandrom Stamenkovićem. Naši i vaši gosti su prva generacija mladih ambasadora, svašta su pretvorili preko glave, razgovarali su sa, odnosno edukovali, stvorili više od 1000 mladih ambasadora u ovoj deceniji koja je iza nas. I sada smo tu negde koliko je potrebno da čitavo društvo malo bude svesnije svega onoga o čemu vi pričate kao mladi ambasadori. Jeste li pomerili malo razmišljanje generalno zajednice i društva u ovih 10 godina? To jeste, da, teško pitanje. Mi verujemo da jesmo, jer nekako mislim da ne bismo ni mi imali ni snage, ni energije da svaku novu generaciju mladih ambasadora biramo i da nekako trajemo zajedno sa njima. Tako da jesmo pomerili. Ono što nama jeste iskreno najvažnije, taj krug prijatelja, saradnika koji mi okupljamo oko ideje mladih ambasadora. Jer nama to zaista jeste najvažnije. I mi smo sada na ovoj nedavnoj inauguraciji mladih ambasadora upravo izabrali nove počasne ambasadore našeg udruženja. I nekako mi tu uvek pričamo, mi ne želimo da imamo sponzore, donatore koji podržavaju naše aktivnosti. Zaista želimo da imamo prijatelje koji razumeju šta znači i čemu služe mladi ambasadori, koja je vrednost mladih ambasadora. Tako da se mi trudimo da budemo okruženi u krugu ljudi koji razumiju našu misiju i da sa njima radimo. Tako da što se toga tiče, ta svest postojanja mladih ambasadora i svega onoga što mladi ambasadori rade u gradu jeste već nekom, nama se čini, na dobrom nivou i mi zato i trudimo se da i svake generacije prosto i mi rastemo i da se razvijamo i da ta ideja i dalje živi. Ali sada da li to generalno svest u društvu, to je teško pitanje i to možda nije na nama, to možda neko sa strane može bolje da proceni, ali mi nekako zaista verujemo da zbog sve te silne podrške koje mi dobijamo sa strane, da zapravo i ta vrednost postoji. A kako razmišljaju generacije koje stižu sad u odnosu na vas pre 10 godina? Pitanje za oboje. Generalno, puno se toga promenilo od 5 minuta kulture do nekih digitalnih stvari kojima se sada bavimo. Ali ono što je dobro i što mi se trudimo da radimo je da stvari prilagođavamo novim generacijama. Evo, upravo Sneža pomenula taj projekat koji radimo Erasmus, radimo još jedan Erasmus projekat, gde upravo razvijamo igrice za mobilne telefone i za kompjutere koje su edukativne i uče mlade ljude da se bave biznisom kroz igricu. Gamifikacija, edukacija je nešto što je nama isto u fokusu, jer sada mladi ljudi više ne žele da uče iz knjiga, nego žele nešto što je interaktivno, što je zanimljivo, što ima neki izazov. I mi naše aktivnosti upravo preusmeravamo tome. Razvijamo naše programe u skladu sa potrebama novih generacija, da bi one bile dobre kao i one prethodne, što, kako mi to kažemo. Ali generalno jeste ideja da svi dobiju iste efekte učenja na različiti način koji je
skladan sa vremenom u kome se nalazimo. Kako dolazite do ideja za projekt? Je li vama sve ovo projektno, sve što radite? Da, najčešće, u suštini sama generacija i mandat mladih ambasadora nije, to je programski ono što mi radimo. Sve ostalo jeste kroz projekte. Pa nije lako osmisliti novi projekat? Nije. Ispratiti generaciju koja će doći? Nije uopšte. Zaista nama je vrlo važno kada pričamo o svim ovim projektima, jeste to da smo mi od 2018. godine deo te velike evropske mreže DSE za razvoj socijalnog preduzetništva, tako da i sve te projekte koje radimo kroz Erasmus Plus program, zapravo zajedno sa partnerima iz celog Balkana i iz Belgije i osmišljavamo i realizujemo. A što se tiče naših ovde nacionalnih projekata, nekako nama to, mislim, mi smo ono nepresušni izvor ideja, tako da nekako mi kada svi sednemo i krenemo da pričamo o nekim narednim projektima, nekako uvek tu bude hiljadu nekih ideja na papiru, ali nekad jeste ono najveći izazov zapravo sprovesti ih do kraja. A kad si spomenuo Erasmus, dakle, dva projekta Erasmus za radite? Pa generalno mi imamo ukupno četiri, trenutno su dva aktivna, u stvari tri su aktivna, i aktivno radimo sa partnerima ne samo iz Srbije, nego na Zapadnom Balkanu, koristeći iskustve iz Evropske unije, odnosno partnera koji su u Evropi, imaju mnogo više iskustva sa nama. Ako ćemo konkretno ta tri projekta koje smo trenutno radimo, jedan smo pomenuli koji se uskoro završava, to je projekat koji je razvio jednu inicijalnu alijansu omladinskih organizacija na Zapadnom Balkanu koji zagovaraju bolje uslove za razvoj socijalnog, društvenog preduzetništva mladih. Drugi se bavi upravo gamifikacijom. U naredne tri godine ćemo razvijati igrice i edukativne module za mlade kako bi kroz neke tehnologije koje su njima dostupne, virtualna stvarnost, proširena stvarnost, gamifikacija, omogućili da bolje steknu nova znanja u oblasti društvenog, odnosno socijalnog i ekološkog preduzetništva. I treći se bavi, možda je najkompleksniji za nas, ali jako zanimljivo tema, bavi se ženama na selu, odnosno fokusiranje na razvoj ruralnog preduzetništva sa idejom da mi koji smo okruženi poljoprivrednim gazdinstvima i svim tim poljoprivrednim bogatstvima koje imamo, iskoristimo to kroz neke inovativne pristupe tržištu, promociji i brendiranju kako bismo omogućili da se taj segment naše zemlje razvije na neki drugačiji način. Je li to znači da pretendujete i na mlade ambasadore u ruralnim sredinama? Pa generalno nikad nismo imali ograničenja. Bili smo fokusirani na grad Niš zato što su mladi ljudi tu, ali su, kad kažemo Nišli, odnosno mladi ljudi iz Niša, to su svi oni ljudi koji dođu da studiraju ovdje iz celog regiona Južne Srbije. Tako da smo imali iz Leskovca, iz Pirota, iz Prokuplja, iz Svrljiga ljude koji su se okupljali oko naših ideja. I ako se oni sa tom idejom vrate u svoje mala mesta i urade nešto novo, to je za nas veliki uspeh, a verujem i za njih same. Ali koliko mladih ljudi se zaista vrati u svoju sredinu? Pa imamo primere ljudi koji se jesu vraćali, nije ih puno, ali nadamo se da će ih biti više. I sad to su ta tri, četvrti koji nije u funkciji? Četvrti je generalno, čekamo još da krene pa ćemo pričati o tome naknadno. U toku su pregovori oko usaglašavanja aktivnosti na nivou Evrope, ali generalno kad budemo to imali, svakako ćemo se javiti. Isto je fokusirano na mlade i nadovezuje se na nastavak priče alijanse socijalne ekonomije, gde želimo da ideju kreni konferencije kao model socijalnog preduzetništva, model dobrog primjera prakse koji omogućava da se kroz kreativne industrije rešavaju neki društveni problemi, implementiramo i van granice Srbije. I sad nas neko gleda i ove starije generacije i srednje generacije i razmišljaju šta sad možda se odradi kroz te kreativne industrije. Da pojasnimo, dakle, malo te kreativne industrije koje su u Evropi prilično žive i koje zaista imaju svoje visoko mesto. Jeste, i nekako nam se čini da poslednje godine i u Nišu su postale i nekako i zapravo i u celoj Srbiji su postale jednako žive. Mi evo već, evo sad spremamo 8. kreni konferenciju, tako da evo već 8 godina se bavimo kreativnim industrijama i zapravo sve te, da kažemo, zanimljive kreativne oblasti kao što su arhitektura, dizajn, IT, fotografija, marketing, management, trudimo se da okupimo međunarodne predavače iz ovih oblasti i da njih ukrstimo sa mladim kreativcima ovde u Nišu i zapravo kroz, ako pričamo o kreni konferenciji, zapravo kroz konferenciju mladi kreativci rade sa predavačima i zapravo mapiraju neke izazove koje oni primećuju u svom okruženju, a onda i nude rešenja kako na kreativan način možemo da rešimo te izazove, nude ideje koje zapravo mi onda predstavljamo i na samoj konferenciji i biramo i tu pobedničku ideju same konferencije. Tako da zaista ima uvek interesovanja, puno je mladi kreativci, mislim i zaista svi fakulteti koji se bave ovim oblastima u Nišu su vrlo dobrim i kvalitetne studente koji uvek se i prijave da učestvuju na konferenciji
konferenciji. To mislim, ne moraju da budu samo studenti, mogu da budu i oni koji već imaju neka početna iskustva, već se bave nekom od ovih oblasti, ali njima jeste važno zato što nekako svi smo to svesni da u Nišu nemaju puno prilika da čuju ta međunarodna iskustva. Često se i organizuju različite konferencije, trenzi, ali to obično bude u nacionalni predavači. Ovo zaista jeste jedna od jedinstvenih prilika da oni u Nišu, na licu mesta, mogu da rade sa ekspertima iz desetak zemalja koji dođu u Nišu upravo zbog njih da bi radili sa mladima. Šta, po čemu se razlikuju te kreativne industrije u Evropi i kod nas? Osim što kod nas to još nije zaživelo. Šta je kod njih presudno? Pa verovatno mnogo bolje tržišta, mnogo više sredstva, mnogo više mogućnosti za edukaciju i za napredovanje. Nekako mislim da to jeste verovatno najvažnije i zato jeste i mnogo važno i za naše mlade ljude koji imaju sada prilike da odu pa da budu mjesec dana, da budu jedan semestar u bilo kojoj evropskoj zemlji, na nekom fakultetu, da prosto se dodatno edukuju, da sve ono zapravo što naše, da kažemo, tržište i mogućnosti u Srbiji ne mogu da podrže, da oni steknu ta iskustva negde van, jer zapravo to jeste i kvalitet obrazovanja, ali i naravno ostale sve finansijske mogućnosti za razvoj. I kada pričamo o inovacijama svih inovativnih projekata, zapravo još uvek Srbija nije, nažalost, dostigla taj standard. Šta je vama komplikovanije da ubedite ove srednje generacije koje su trenutno, koje drže Evropu, Srbiju, koje su sada trenutno u svom zenitu, da ih ubedite da treba pomoći razvoju kreativnih industrija, odnosno kreativne industrije, ili animirati mlade ljude koji već razmišljaju na drugačiji način u odnosu na ovu srednju generaciju? Komplikovano. Da, sve komplikovano. Pa izazov je jedno i drugo, iskreno. Da nekako mi se zaista trudimo da kroz sve ono što radim i sve što rade mladi ambasadori, da se nekako to vidi, prepozna i da te, kažemo, lepe priče se dalje šire. I onda to ono što sam i pomenula malo pre, zapravo mi naše partnere na taj način i okupljamo, tako što oni prepoznaju priču mladih ambasadora. Oni kada dođu jednom na kreni konferenciju, oni se uvek vraćaju naredne godine. Nama se ti naši partneri javljaju početkom godine, pitaju kad vam je sledeća, šta je tema i kog predavača, recimo iz Italije, Švedske, iz Austrije možemo da dovedemo. Tako da tu sada više sa naše strane nema potrebe bilo što ubeđivati, zato što oni dođu, vide šta mi radimo i potpuno su svesni šta mogu da očekuju od mladih ambasadora. A što se tiče mladih ljudi, nekako to, mislim, svaka generacija ima nešto svoje i menja se. Sad i nama nekad teško, mi smo sad već, da kažemo, u tim godinama kada nekad nismo sigurni da možemo da lepo razumemo šta je to što je mladima potrebno. Šta misliš, kako je srednjoj generaciji? Ja te pitam iz iskustva, jer otprilike su te generacije između 50. i 60. koje sada upravljaju i gradom i državom, drže novac, njihova podrška je potrebna. To je to društvo koje treba da pomogne mladima da iznesu tu kreativnu industriju. Treba i treba dosta strpljenja i rada, nekako ono što, mislim, mi to sad svi već i primećujemo, nekako da ta pažnja i fokus jeste ono što možda jeste najveći problem. Ne samo mladi, mislim da svim generacijama, sad tu kada i o deci pričamo i bilo čemu, nekako to sada već više da sve bude brzo i da sve bude u trenutku i da sada neko, da ceo mandat prođe. Mislim, mi imamo uvek, iako izaberemo na početku, sad smo rekli 32 ambasadora, vidjet ćemo do kraja mandata koliko će njih zaista i dalje ostati aktivno. Tako da to uvek sve zavisi od osobi, sa kakvim očekivanjima i motivacijom dođe. Ono što, da kažem, evo, mislim, puno stvari se promenilo, ali ono što možemo da primetimo u poslednjih, da kažemo, 10 generacija, što jeste ostalo, to jeste da su srednjoškolci najaktivniji, tako da to se ne menja. I takođe da su nam uvek devojke, devojčice aktivnije od dečaka, muškarca, to je isto nešto što se ne menja, tako da eto, to su neke stvari koje ostaju, a ovo ostalo i mi uz njih učimo i trudimo se da prilagođavamo program, da neko ne kaže, pa sad to već više nismo mi mladi ambasadori za to i to, mi smo za neke druge priče, tako da se trudimo da budemo i mi u korak sa njima. Ali ono što je važno jeste taj kontinuitet. Ne možemo se baviti svi svakakvim temama i različite teme menjati vrlo kratko. Kreni konferencija traje 8 godina, socijalnim preduzetništvom se bavimo već 4 godine i to je nešto što ljudi prepoznaju. Ako se bavite jednom temom, vi učite zajedno sa tim, imate neko ekspertsko znanje, okupljate neke ljude koji se time bave i to je jako važno. Relevantnost vam daje da ste odgovorni prema temi, da se bavite time svaki dan i to je ono što je jako važno i što nas ljudi prepoznaju. Zato nas zovu, jer znaju da će kreni konferencija i svaka naredna da bude krajem novembra u Nišu,
kog predavača, koja je tema, kako ćemo sad da radimo. To je ono što je nama, što nas čini prepoznatljivim. Kako ćete sad da radite, koja je tema, koji su predavači, kad već pričamo o to? To će Sneža ukratko, mislim, jer bolje su. Ove godine nam je vrlo specifična tema, mislim, ja ću reći na engleskom, pa ću probati, zato što je nezgodno kada se prevede na srpski, slow culture versus metaverse. Tako da je vrlo, vrlo je zanimljiva tema, nekako hoćemo da uporedimo ta dva sveta, taj slow culture i nekako taj pokret koji zapravo zagovara da se čovjek vrati sebi, svojoj prirodi i da usporimo ovaj tempo života gde svi trčimo u svakom trenutku i svi ništa ne stižemo i kako zapravo da stanemo i da pogledamo sebe i šta je ono što je nama važno i da taj tempo nekako se prilagodi onome što čovjeku stvarno potrebno. A sa druge strane je taj metaverse svet koji se sve više razvija u svetu, gde zapravo te digitalne platforme u kojima smo, mi više nismo ljudi nego smo avatari i više se mi ne pojavimo kod vas u studiju ovde nego se kao neki avatari javimo na platformi i pričamo šta rade mladi ambasadori. I jedan i drugi svet verovatno nisu realni u ovom trenutku. Meni se sviđa oba. Da, ali... Meni je super jedno i drugo. Jeste, i nekako hoćemo na samoj konferenciji da vidimo šta je dobro u jednom, šta je dobro u drugom, a kako možemo zapravo ta dva potpuno suprotna sveta da pomirimo kroz kreativni ideje mladih ljudi. Imaćemo predavače koji su i slow culture i iz oblasti metaversa i hoćemo da čujemo njihove iskustve i nekako da napravimo paralelu. Sjajna ideja. Znate što se meni dopalo u tom metaverzumu? Kažu da će u nekom trenutku sve što smo ikada radili i bili se naći u tom metaverzumu. I to nije lošo. Ovu emisiju će možda gledati neko sada da sedi ovde sa nama u studiju za jedno od 20-30 godina. Ja ću biti u penziji na nekim havajskim ostrvima, a neko će imati priliku da učestvuje, odnosno da prati ovaj naš razgovor kao da nam je tu. To i nije tako loše. Nastavit ćemo ovu priču i za 10 godina u nekom drugom formatu. To je fino. Jeste. Pa da, da. Jeste. Mislim, ne, nude neverovatne mogućnosti. To jeste. Stvarno, samo kažem, nekako treba uvek ono gledati šta je to što je čovjeku stvarno blisko i gde sad mi prestajemo da budemo ljudi, a nekako postajemo neke digitalno stvorenje. Tako da treba naći balans u svemu. Ja neću čekati 10 godina da se ponovo vidimo. Meni je drago da ste uspeli u ovih 10 godina da animirate zaista mnogo mladih ljudi, da utičete na društvenu zajednicu. Sigurna sam da ste uspeli u tome. Vidjet ćemo se nekom narednom prilikom. Ovo kreni, ova konferencija sa ovom najavom je zaista sjajna. Hvala puno vama i ono što zaista malo pre smo to i pre ovog sastanka. Dovedite nam predavača da vidimo ovdje kod nas. Evo ja se odmah kandidujem da ugostim nekog od predavača. I iz jednog i iz drugog segmenta. Obavezno, obavezno. I hvala zaista vama puno na podršci, jer zaista mislim da bez te podrške medije u Nišu ni mladi ambasadori ne bi bilo ovo što su danas. Ovo zaista najiskrenijem istaku da hvala vam puno. I eto, drago je da posle 10 godina ponovo pričamo. Nismo puno obećavali, tako da vidjet ćemo šta će. Sad će Aca da nam kaže za kraj šta ćemo, pazi šta ćeš da predvidiš, rekao ti na početku, za 10 godina šta vas čeka? Osim metaverzuma. Avatar, da. To je komplikovano za kraj. Šalim se, pa verujem da te digitalne tehnologije nama menjaju život na bolje, ali bi ja iskreno volio da za 10 godina sedimo ovdje isto na ovaj način, razgovaramo o nekim novim uspesima, nekim novim pričama, da nas taj malo slow culture zadrži u realnom životu sa svim tim digitalnim tehnologijama i mogućnosti koje nam to donosi. Ali sa gostima iz celog sveta. Sa gostima iz celog sveta. U ovih 10 godina ste gostali iz Evrope, a sada iz celog sveta. Iz celog sveta. Hvala puno na vremenu koje ste posvetili našim gledaocima večeras. Snežana Andrić i Aleksandar Stamenković, mladi ambasadori grada Niša, 10. generacija je stigla, pa nekim je sa srećom. Konferencija kreni, pratit ćemo i to. Sve što ste propustili, znate, već potražite na našem sajtu, to vi znate, tvzonaplus.rs, Facebook, Twitter, YouTube, a kada se bude pojavila mogućnost platforme i na tom metaverzumu, ja sam sigurna da nećemo propustiti priliku, pa ćete negde za 10 godina možda gledati ovu emisiju kao ovde kod nas gosti u studiju. Svakako hvala vam što ste večeras gledali našu emisiju. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.